Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. snaganaroda.rs. Snaga naroda. Pomaže Bog, pravoslavna hrišćanska gospodo. Povodom emisije Duša Ćirilice sa vama sam od danas, svakog narednog četvrtka. Družit ćemo se uz mnoge naše goste i mnoge sadržaje emisije. Sa vama su Vedrani Hadži Slavica Sarić, ovde u studiju Snaga naroda, dakle povodom emisije Duša Ćirilice. A sa nama je i naš današnji gost. Dolazi iz sveta kulture, novinar je, redovni je član Udruženja novinara Srbije. 14. jula tekuće 2014. godine obeležio je 50 godina rada i postojanja. Doajen je novinarstva. Sa nama je Momčilo Srećković Moci, a ja bih najpre da vas pozdravim jednom predivnom kompozicijom odavde iz studija. Zato ostanite sa nama. Zakusala bruje, čelno princip Bosnu pisuje, tić u lovu cara odstrelio, otronio bistrinom sokola. Hvatali ga i zveri i garde, bezbroj mreža čeličnih kovali i sinđirom prsa okitili. Vezaše ga krvavom oputom, odvedoše nepoznatom bogu. U okove staviše tavničke, da iščezne pre sudnjega dana. Od tog dana i ovoga trena sa svecima Gavrilo se druži, kraljevi se klanjaju senima, preplavio knjige starostavne, nariču ga starice krajine, letopisac slova ulepšava, a učitelj istoriju pita, ko je vladar zore u krajini? Junak što se druži sa zvezdama, krakovom u cvetnjak domovine, krli tecu pod obljali parom, štit mu jači od stotine munja, misli mu se umne nebo broje, pa prenosi junaštvo i srce u nasledstvo dedovine svoje. Spomenici u jedan bi stali, u osunčan principov bronzani, iz njeg patra spori i govori. Na uranku Đurđevka krajine, raspevani slavuju ziku, na tromeđi svetlost razavili, sve u slavu srpskom bojovniku.
Ponovo smo u studiju Internet radija Snaga naroda, emisije Duša Ćirilice. Povodom druženja sa našim gostom Momčilom Srećkovićem Mocijem, a o njegovom stvaralaštvu reći ću sledeće. Sa nepunih 17 godina krenuo je u svet novinarstva leta gospodnje 1964. godine na letnje Vrače. Urednik je izdavač Zabriških novina, jedan od osnivača studija B zajedno sa Ingris Lotarius, Zoranom Modlijem i glumcem Ivanom Bekjerevim. Radio je u Ekspres Politici, Novosti Osmica, Beogradu 202, jutarnjem programu Radio Beograda. Prvi je dopisnik Borbe, poznat je i njegov rad u fabričkim novinama. Istraživač je prirodnog lekovitog bilja, poljoprivrednik je i proizvođač zdrave hrane u penziji, pisac je poezije. Pomaže Bog, Momčilo Srećkoviću, Moci. Bog vam pomogao, pozdravljam sve slušaoce i unapred se zahvaljujem na vašem pozivu. Hvala puno i tebi na gostovanju. Mi ćemo ovog puta imati tu komunikaciju na ti, zato što smo jako veliki prijatelji i zato što smo divne kolege. Upravo. Ja bih da krenemo od samog početka, kako je to bilo 1964. godine u svetu novinarstva kad si ti krenuo? 14. jula 64. godine dobio sam treću uzastopnu Zmajevu nagradu za poeziju. Dodela nagrade bila je u Domu sindikata u Beogradu i posle te dodele nagrade koju sam primio, pozvali su nas da posetimo redakciju Borbe i Večernjih novosti. Tad sam prvi put video živog novinara, nisam znao ni kakva je to profesija. Ponudili su mi da budem ja dopisnik iz Obrenovca i ubedili su me, ja sam prihvatio i evo, punih 50 godina je kako sam u tim vodama novinarstva. Radio sam dosta, ali dosta je ostalo iza mene. Drago mi je što na neki način što sam uspeo da održim se do današnjih dana, što eto i u poeziji, sad sam u penziji, radim svoje novine. Znači, to su jedine srpske seoske novine. U Srbiji ima 5028 sela, a samo jedno selo ima novine. Inače, kažem, vezuju me dosta lepih uspomena. 1. aprila 1970. godine pokrenuli smo studio B u zgradi Borbe. Nas je bilo desetak novinara. Radili smo, ja sam vodio jutarnji program od doručka do ručka. Ingrid Lotarius je sa mnom vodila, onda bila je Ljerka Draženović, bilo je dosta. Kad sam odlazio, 78. godine, dolazila je nova generacija novinara, bio je tu Dragan Kojadinović, bilo je dosta mladih. Ali kažem, ja sam uspeo da nešto uradim i da ostavim. Da li se sada čuješ i vidiš sa nekim od kolega iz studija B sa Zoranom Modlijem? Čujem se, ali mi je teško što svako 1. aprila, dan osnivanja studija B, niko se ne seti da me pozove bar. Mada su predno 3 godine došli, napravili su reportažu o meni, došli su kod mene kući u moje selo, ali kažem, retko se kad neko seti da me okrene telefon. Ti dolaziš i zabriš, ja? Da, to je kolevka srpske diplomatije. Tu je prota Matilin Nadović pre 214 godina napisao prvo srpsko diplomatsko pismo i obavestio svet da se Srbija digla na ustanak, da je praktično prvi srpski ustanak i krenuo baš iz mog Zabrižja. E, nešto ćemo kasnije pričati malo i o Zabrižju. Zabrižj ima svoju bogatu istoriju, pogotovo između dva svetska rata sa jakom industrijom. A sada ćemo još malo biti u svetu novinarstva na način na koji si ti bio u onim početnim godinama, rad u Ekspres Politici, Novostima, Osmici, Beogradu 202, jutarnjem programu Radio Beograda. Pričaj malo nešto o tome. Pa znate kako, kada je čovjek mlad, njemu ništa nije teško. Ja sam želeo sam da se dokažem. Svi se mladi dokazuju. Tako da, jednostavno, krenulo je. Ja sam bio dosta vezan za studio B. 78. godine kad sam odlazio, odmah su mi se bila otvorena vrata, otišao sam u Beograd 202, pa jutarnji program Radio Beograda, dugo sam tamo bio, pa onda hteo sam da se okušam i u štampanim medijima, otišao sam Ekspres Politiku, pa onda je bila je tu Ilustrovana Politika, Novosti, Osmica,
jednostavno, mladost, želelo se da se dokaže koliko mogu u svim medijima, ne samo na radio talasima, nego i u pisanim medijima. Prvi si dopisnik borbe. Da, ja sam bio prvi dopisnik borbe iz Obrenovca za borbu i večernje novosti. I mislim da već 16. jula 64. godine je objavljena prva reportaža sa Obrenovačkog vašara. To je malo i na neki način... Što je tradicija? Što je tradicija u gradskoj opštini Obrenovac? Tad sam imao 17,5 godina kad je prva reportaža izašla, a sad mi je 67. godina. Znači, ja sam moje odužio. Ali neko ko ima toliko stvaralaštvo je svakako među svojim kolegama dobrodošao i meni je čast da si ti danas gost u mojoj emisiji. Hvala. Pored toga što si dobar i veliki novinar, ti se baviš i drugim sadržajima. Samo da spomenemo još i to da si radio, da su poznate i tvoje novine, fabričke novine koje si uređivao i vodio. Za koju fabriku? Termoelektrana? Termoelektrana, prvo Iskra, prvo Bile, pa post termoelektrana. I sad radim moje zabriške novine koje idu u 52 zemlje sveta. Aha. To su, opet ponavljam, to su jedine seoske novine, malo koja se... Mada kažem, malo mi je i teško što malo dobijam pomoći od društvene zajednice, finansijske pomoći. Valjda ljudi ne razumeju. U mojim novinama se koristi samo čist srpski jezik. Znači, nijedna strana... reč, strani izraz u tekstu ne sme da bude. Što doprinosi očuvanju ćirilice. Tako je, tako je. I ono što sam ja primetila u tvojim novinama jeste da je svaki naslov ispisan drugačijim stilom. Tako je. Fond slova koristi što više. Praktično se jest. Jer moje Zabrže imalo novine 1936. godine. Ja samo nastavljam tu tradiciju. Ništa nisam izmislio. Imam 12 dece koje uče kod mene novinarski zanat. Ja mislim da novine se nikad neće Zabrške ugasiti, da ćemo i dalje živeti. Iako ne budem ja mogu da radim, ali sigurno ti mladići i devojke koji su kod mene u redakciji nastaviti da će raditi. U tvojoj redakciji koja je u tvom dvorištu i kako ti kažeš, iznad mog Zabrže najbolje sunce sija i tvoja redakcija je pored štale. Upravo, baš tako. To je lepa prostorija koja imam 7 mašina pisaćih, koji ima 2 kompjutera. Imamo uslove za rad, ali mi je mnogo teško za ovaj prvi put kažem da je opština Obrenovačka proglasila kao prostor na kojem moram plaćam poreske dažbine. Tako je, 4300 plaćam na nešto što je moje i što ne bi trebalo da radim. A nemaš nikakav profit? Pa, nikakav. Novine se deluju besplatno, to su prve srpske besplatne novine. Da, to mi je poznato, to mi je poznato. Nažalost, tako je, ali hajdemo da jednom predivnom kompozicijom pozdravimo naše slušalce, pa da se vratimo posle u studiju da nastavimo dalje sa tvojim stvaralaštvom. Angeli reče, Ridanija vreća.
bratje i trojice, vo jedinom suštestvje serafimi zovušće. Svijat, svijat, svijat jesi Gospodi, i ninje i prisno i vo vijek i vjekova min, žiznodavca rošći grijeha djevo Adama izbavila jesi, radost že Evje v pečani mesto poda. Sa nama u studiju je naš gost Momčilo Srećković Moci, koga smo već najavili i predstavili vama, poštovanim slušalcima. I nastavljamo tu našu priču vezanu za stvaralaštvo Moci tvoje. Poznato je da si i dobar poznavaoc, proučavaš lekovito bilje, pišeš i o tome. Šta se sve tu dešava? Pa evo, u samo nekoliko reči, bio sam možda 10 godina, kad sam išao sa dedom, nosili smo panaju u crkvu. I posle bogosluženja, sveštenik Bora, pokojni Bora Stamenić, je ispričao ko su bili vračevi. To su bili lekari koji su lečili lekovitim biljem i koji su lečili narod besplatno. E, i meni je prvi put tad nešto se otvorilo, jer znao sam da se ta lekari su davali samo tablete i inekcije i bilo kako. Ali lekovito bilje nisam znao da i ono pomaže zdravlju. Tako da sam ja od tog dana do danas imam toliko knjiga o lekovitom bilju. To je prosto tog momenta bio tako, jedan blagoslov od sveštenika koji si ti poprimio tako, i eto to te nosi do dan dani. I ja sam napisao 1991. godine, politika, izdavačka delatnost politike mi je štampala knjigu Čajevi za zdravlje. Sad ovih dana završavam knjigu Lekovitim biljem protiv karcinoma, protiv raka. To je jedinstvena literatura, tako, s obzirom da se bavim i naučnom medicinom. Punih 14 godina radim na toj knjizi. Evo sad je privodim kraju, ona će biti objavljena uskoro. Radi se mnogo, mnogo, mnogo se treba čitati, materijala, pročitati knjiga, jer lekovito bilje je nešto neiscrpno. Narod kaže, a ja verujem u to, da svaka boljka ima svoju travku. Samo treba znati koja je ta. Znači, leči se. Nema bolesti koja ne može se leči. A u okviru poznavanja zdravog bilja ti si proizvođač i zdrave hrane u svojoj porodici. Kako ne? U okviru svojih poljoprivrednih aktivnosti koje obavljaš, imanja koje si nasledio od oca. Ja obrađujem oko 9 hektara zemlje. Imam malu farmu domaćih svinja. Imam crne i bele mangulice, moravke, srpske žujke, turopoljske, to je hrvatska, zagorska svinja. Imam nemačku hil svinju, švapska hil svinja, to je isto domaća. Imam durok, to je američka domaća svinja. Jednostavno, imam krave, imam jednostavno jedno domaćinstvo koje ima sve uslove za normalan život i rad. U mojim njivama nigde se ne baca herbicidi ni veštačko đubre, znači samo prirodni stajnjak i prirodno obrade, znači gajim dosta kultura, ali imam dosta i kukuruza, žita. Jednostavno, moje krave znaju šta dobijaju u hrani, ne kupujem koncentrate, moji prasci se ne hrane koncentratima, znači ništa što je iz sveta nove nauke. Znači, vratio sam se u neka prošla vremena, hranim stoku, živinu, sve hranim prirodnim putem i kod mene je prirodna hrana glavna i adut.
Reci nam, pored svih ovih obaveza koje imaš, koje su zbilja uspešni, gde imaš uspešne rezultate, počela si u svetu novinarstva pisajući poeziju od te 63. godine, jeli? Da li danas pišeš poeziju i šta sve? Pa pišem, ali manje. Sad sam se više bazirao. Uradio sam pre godinu dana novinarski bukvar. Želim da pomognem mladima, jer ja kad sam počinjao novinarsku aktivnost, nisam imao gde da pročitam. Jednostavno, gledao, ja sam krao zanat od starijih novinara. Gledao sam kako oni rade, ali sad da ne bi mladi krali zanat, jednostavno želeo sam da napravim novinarski bukvar, jedinstven možda na Balkanu, ne samo u Srbiji, znači nikoga nije uradio, da upozna mlade ljude koji ulaze u svet novinarstva, šta ih čeka i kakve su to muke i kakve su lepi trenutke, koje lepe trenutke će doživeti, jednostavno nešto što je lepo, kako se radi, šta je novinar i koja profesija, kakav je to rad i šta nas očekuje u svemu tome. A imala sam tu čast da se upoznam sa tvojim radom ispred novinarskog bukvara. Zamolit ću te da mi jedan primjerak dostaviš naknadno, s obzirom da sam iz poplavljenog područja i kako da više nemam. A kad ćemo mi imati prilike da na tržištu vidimo jedan takav, hoće to biti udžbenik ili kako? To će biti knjiga, bukvar, lepo opremljen. Biće, ja mislim da ćemo do kraja godine ići u štampu i onda mislim da će... On se deli besplatno. Znači, sve što sam radio, novine su besplatne, moja monografija završe besplatna, moje knjige su besplatne, sve bile do sada. Znači, ja on će biti verovatno poklon u okviru rada ovih 50 godina stvaralaštva. Upravo to. Nastavit ćemo naše druženje i našu priču nakon jedne divne kompozicije koju ćemo sada čuti.
I dalje smo u emisiji Duša Ćirilice. Pričamo sa našim današnjim gostom, Momčilom Srećkovićem Mocijem, doajenom novinarstva. Moci, već smo rekli da si 50 godina u svetu medija. Svakako je da samim tim stičeš i nove prijatelje, što je možda najvrednosnije u svakom poslu. A tvoji prijatelji poznato je bili su Branka i Mlađa, Veselinović, Mira i Bojan Stupica, Ružica Sokić, Momo Kapor, Ivo Andrić, Branko Ćopić, Desanka Maksimović, Milivoj Živanović i mnogi drugi. Jeste, tako je baš upravo tako bilo. Vrlo rano sam upoznao Mlađu i Branku, a pored njih sam posle upoznao Branka Ćopića, Ivu Andrića i kumu Brankinu, Miru Stupicu. Kapor je moj imenjak, on me je i tešio kad sam šesti razred ponavljao, nisam išao na popravni srpskog jezika. On mi kazao da se ne sikiram Jarane i ja sam ponavljao šesti razred. Tako smo postali veliki prijatelji. Sa Brankom i Mlađom sam proveo najlepše trenutke. Sa Brankom Ćopićem proveo ona zadnja tri sata pred njegovo tragično samoubistvo. Rekla bih, oprosti, da si sa Brankom Ćopićem proveo veliki deo života. Jeste. Od tvog ranog detinjstva. Ispričaj nam nešto više o svemu tome. Evo, ove godine, 30 godina od Brankovog samoubistva sa mosta Bratstva jedinstva u Beogradu, Brankovog mosta. Branka sam upoznao 64. godine i postali smo toliko bliski. On je mnogo dana proveo kod mene u mom Zabrežju, u mojoj kući. Jednostavno, bili smo više nego prijatelji, bili smo rođaci. On nikad me nije zvao imenom, nego me zvao Jarane moj. Jarane moj, Jarane. 26. marta 84. godine pozvao me telefonom negde oko 14 časova, kaže, dođi hitno u Beograd. I od 14 časova do 19 časova mi smo proveli u priči, u onom što je dirljivo. Nisam znao da će izvršiti samoubistvo. Išli smo prema Terazijama, pa prema mostu Branka Radičević ulici, ne znajući da će... Naime, on mi je hteo da mi pokaže na mostu klupu ispod mosta, to je tramvajska stanica, to su kamene klupe. Tu je 35. godine, kad došao prvi put u Beograd, nije ga sačekao prijatelj koji ga treba čekati na stanici. On je otišao ispod mosta i prenoćio je tu noć. Tako da mi pokazao gde je prenoćio tu noć. Tu je, na tom mostu, je tu proveo prvu noć u Beogradu i tu je završio život. Da, zanimljivo je imati takva životna iskustva od samog dana dolaska do poslednjeg dana ovog svetovnog života. Kako ne? On je bio meni više nego roditelj. Drugi roditelji bili su mi, oni su me školovali, oni su od mene stvorili čoveka i hvala im, neki im laka zemlja. A reci nam, družio si se i sa Ivom Andrić? Sa Ivom Andrićem se upoznao me Branko Ćopić, jer oni su zemljaci, Bosanci su. Jednostavno, jedan drugog su cenili i poštovali. Oni su blizu su stanovali jedan i drugi. Iznad stana Branka Ćopića je bila Desanka Maksimić, koja je bila profesorka u Obrenovačkoj gimnaziji, i ona me gotivila. Jednostavno, to su svi ljudi koji su oko mene i brinuli o meni, jer moji su roditelji bili zemljoradnici u mom selu u Zabrižju kod Obrenovca. Jednostavno, oni su vodili brigu o meni i da me obuku i da me nahrane i da me obilaze u školi, da kontrolišu moje uspehe. Jednostavno, ja sam zahvalan ti ljudima, jer od njih sam naučio sve lepe stvari i da budem pošten i zbog njih se trudim da ne izneverim ono što su oni uložili u mene. Upitaću te vezano za Desanku Maksimović. Ona je u svojim mnogim pesmama opevala Zabriške livade. Jeste, jeste. Desanka je bila profesorka u Obrenovačkoj gimnaziji, koja je sad, nažalost, u fazi renoviranja, odnosno predlaže se njeno rušenje, sanacija zbog poplave. Desanka je
skoro 6-7 godina radila u Obrenovcu, ostavila je široki trag, dosta pesama je pisala, dosta familije vezalo je, njene familije dovela je u Obrenovac i moje Zabržje, tako da je Desanka ostala i dalje simbol jednog velikog prijateljstva, jer Desanka je i pred smrt dolazila kod mene, bila je stara, ali je želela da na neki način upriliči to prijateljstvo, da shvati da nije to bilo na neki način, eto, prihvatila je što sam ja sa sela, nego i ona je, bio sam ravan njoj, jer se tako trudila da me svakog trenutka, i kad god mi je bilo teško, ona me je tešila i pokušavala da od mene da na neki način, da eto, da mi sve da... Ona je na samom početku svog književnog rada, po završetku studija, radila u Obrenovačkoj gimnaziji. Da li ti je pričala, je li bilo težak taj njen rad na početku? Kako je bila prihvaćena? Pa, bila je prihvaćena pošto je ona Valjevka. Ona je blizu Obrenovce, na neki način... Sazbjedna parohija. Da, parohija, to je Valjevska. Tako da ona je... Eparhija, pardon. Eparhija, da. Tako da je ona na neki način bila je vezana i za Obrenovac i želela da bude u Obrenovcu. E, posle vremenom je bili su uslovi bolji za Beograd i zbog njenog rada, pisanja, ona je došla u Beograd i tu je i ostala, ali bila je vezana dosta za Obrenovac. Kad god je prolazila kroz Obrenovac putem Valjeva, ona je svraćala u Obrenovcu i obilazila je te kuće koje je ostavila svojima potomcima, koje je ona bila vlasnik, koje je kupila. A ona je lično kupila? Da. To sad prvi put saznajem. Da, jest. Tako. Lepa sećanja vezana za Desanku Maksimović i za tvoje prijatelja. Prijatelji su veliko bogatstvo. A jedna naredna kompozicija svakako za sve naše poštovane slušalce. Grmi na solunskom frontu, trešti kod kuće.
je Srbi u jurišu protiv švabe dušmana. To je Srbi u jurišu protiv švabe dušmana. Za Srbiju i slobodu i za dični narod svoj, tu na mačkovom kamenu leži hrabri deda moj. A sa nama u studiju je Momčilo Srećković Moci, dakle naš gost emisije Duša Ćirilice. Ovog julskog dana tekuće 2014. godine 24. I pričamo o Moci, o tvojim priznanjima. Prosto nemoguće je raditi, imati tolika stvaralaštva, a da priznanja ne budu postojana. S obzirom da si jako skroman čovjek, ja ću napomenuti samo neka od priznanja, bilo ih je dosta. Jedno od priznanja jeste 1997. godine plakata zaslužnog građanina za zasluge u radu od gradske opštine Obrenovac, pa potom postoješ počasni građanin gradske opštine Obrenovac 2007. godine, ili kako se to danas kaže, veliki građanin. A od Saveza kulturno-umetničkih društava Beograda dobio si priznanje, zatim gradska opština Beograd dodeljuje majsku nagradu za rad u kulturi, potom u 2013. godini bio si kandidat za oktobarsku nagradu za rad u novinarstvu, Udruženje Zavičaj iz Sremske Mitrovice dodeljuje ti nagradu Zlatni tekst, zatim 1969. godine imam saznanje da se u Banja Luci na festivalu poezije dobio nagradu za ovaj tekst, i to na nivou Socijalističke federativne republike Jugoslavije, i onako kako si krenuo 1963. 1964. i 1965. godine dobio si nagradu Zmajevu nagradu za poeziju. Nagrade su svakako obeležje tvog rada i stvaralaštva. Jeste, ali mislim, sve to lepo. Ima dosta lepih nagrada i svaka je nagrada lepa na neki način. Ali mi je najdraže priznanje koje sam dobio od moje opštine, jer ja sam prvi počasni građanin opštine Obrenovac. I drago mi je kad su se ljudi ipak setili da na neki način da mi se oduže, jer sam mnogo dao za taj grad, za moje selo, jer kod mene u mojim prostorijama i u redakciji čitav je arhiv cele Posavine. Znači, sve što sam mogao skupio sam vezano za istorijske činjenice vezane za Obrenovac. Verovatno se neko setio i hvala mu što sam dobio jedno veliko priznanje, to počasni građanin opštine Obrenovačke. Znači, to je jedno ovako tebi od najupečatljivijih, najdražih priznanja. Kako ne bi, pa znate šta znači biti tako nagrađen? To je jedno priznanje veliko, jer mislim da sve što sam uložio kroz moj rad ovih 50 godina rada, to je jedna kruna, i mislim sad vreme je da prepustim mladima da rade ono što sam ja radio. Zato sam i skupio 12 dece, mladića i devojaka kod mene u mojoj redakciji. To su već novi podmladci, to su budući novinari. Tako je. A evo, spomenuli smo i priznanja, spomenuli smo dakle i prijatelje. Hajde da malo spomenemo i kolege novinare. Pa ima dosta, pazite, za 50 godina, to je sijaset novinara. Meni je drag moj sugrađanin Sloba Stojićević, jer zajedno smo, generacija smo praktično, on je godinu dana stariji od mene. Zajedno smo počeli, ja sam počeo u borbi i novostima, a on je počeo u politici. On je u politici završio i ja sam menjao dosta radnih mesta, i od štampanih do etra. Stigao sam u Studio B preporukom, jer da nisam se bavio novinarstvom, ne bi mogu ni da radim. Eto, kažem, dosta imam prijatelja, dragih prijatelja,
mnogo novinara, ne bi, bojim se da nekog ne naljutim. Evo ja ću da, pitam za neke mlađe kolege iz pisanih medija, koga se ovog momenta sećaš, ko te posećuje, da li neko koji je prijatelj s tobom? Dolaze kod mene praktično svi dolaze, sad kad je bila poplava došao je Nino Brajević ispred Udruženja novinara Srbije, mnogo su mi pomogli, hvala im unapred sve što su mi pomogli, jer oni su mi doneli butan bocu i hrane i doneli su agregat za struju, jer moje krave neće da puste ručnu mužu, jednostavno mnogo su mi zadužili, ali ima dosta mladih novinara, dobrih novinara, Apostolovski iz Politike, divan Aleksandar Apostolovski, tako je, divan čovjek, Saša je mlad, perspektivan novinar, mnogo dolaze kod mene se sjati svakog 14. odnosno 15. novembra, drugi dan moje slave, onda slavim za moje drugare, moje prijatelje, novinare, tako da kod mene jedan mali novinarski sabor. To znam, ja dolazim na tvoju krsnu slavu i ja sam očevidac svega toga. A ti si i redovan član Udruženja novinara Srbije. Samo da kažemo, vrednostno je reći da Udruženje novinara Srbije postoji od 1881. godine. Tako je. Da. Ja sam, eto, kad sam postao novinar, 64. godine, tad sam uplatio prvu članarinu i danas sam član. Jednostavno, drago mi je što još mogu, mada sam sad penzioner, ali eto, važno da priprema mlade snage koji će sutra raditi ono što sam ja radio i neko će se setiti onog dana da sam nešto lepo ostavio za sebe. Vrednostno, veoma vrednostno. Slušamo sljedeću muzičnu kompoziciju. Kad prođe sve,
zavete svi. Kad prođu sni i kad se ostari, i tada ću u duši nositi svu ljubav tvoju, žal iz mladosti. Iz mladosti. Sa Momčilom Srećkovićem Ocijem smo ponovo u studiju Internet radio Snaga naroda, emisije Duša Ćirilice, i pričamo o Zabrižju Ociju. Zabrižje je jedno od najstarijih sela Posavine. Prvi put se pominje u istoriji 1429. godine. To je jedno selo od kolevka srpske diplomatije, gde je prota Matene Nadović napisao prvo srpsko diplomatsko pismo, gde je upozorio austrougarskog kralja, princa Karla, da se Srbija diže na ustanak. Inače, u Zabrižju postoji Karađorđev šanac, jer u Zabrižju su bili u to vreme aktuelni frajkori, to je srpska vojska koju je plaćala Austro-Ugarska da se ne bi Turska širila preko Save. Karađorđe je bio na Zabrižju, postoji Karađorđev šanac, tu je sva elita srpska se slivala. Zabrižje je bilo vrlo jako selo, imalo je 1908. godine početna stanica Uskokoloseka Kraljevine Srbije, bila je Zabrižje, išla je do Herceg Novog, do Zelenike. Znači, spajala je Zabrešku obalu, Savsku obalu i Jadransku obalu u Zelenici. Zabrež imalo dva hotela, 11 kafana, mnoštvo svega toga, mnogo jako selo, imalo industriju, imalo fabriku špiritusa, imalo drvni kombinat, mlinove, velike kapaciteta. Onda, bila je fabrika soli, mnogo toga, Zabrižje bilo jako. Sad moje Zabrižje na neki način stagnira, industrije više nema. Između dva svetska rata Zabrižje je bilo veoma razvijeno jakom industrijom porodice Simovića. Tako je. Aleksandra Ace Simovića, koji je nažalost tragično završio od strane komunističke tadašnje vlasti, dolasku po oslobođenju, da kažemo, u tom drugom svetskom ratu, i cela porodica Simovića je dosta loše završila, prognana. Oni su završili, jednostavno, Simovića više u Zabrižju nema, ni u Obrenovcu, ima nešto po Beogradu, još njihovi potomaka, ali ono što je najtragičnije, što Obrenovačka opština je dala naziv ulice Ace Simovića. Koja je najveća u Obrenovcu? Najveća, to 4 km, a niko nije još na neki način rehabilitovao Acu. Znači, Aca je streljan kao ratni zločinac, a nosi ulica ime ratnog zločinca. To je nešto što nešto nije na mestu i ne bi trebalo, jer Aca je bio veliki dobrotvor, zapošljavao je s vremena na vreme i do 1000 radnika, tolika je bila industrija drvna kod njega, mlinovi, na 14 hektara placa, to je bilo vrilo od rada. Brino je o radnicima, imao prostor stambeni koji im je... Tako je. I besplatno struju. Inače, u mom Zabrižju je 22. augusta 1948. odigrana prva noćna utakmica fudbalska. Znači, nije odigrana ni u Zagrebu, ni u Beogradu, ni u Ljubljani, nego u selu Zabrižju. Prva noćna utakmica, igrao je Partizan, igrao je Stjepan Bobek, imao je tad 18. godina, 19. igrao je za Partizan. Zabrežeški drvodeljac je izgubio od Partizana sa 7-1. Bobek je dao 3 gola. To su lepa sećanja na moje Zabrižje. Kažem, Zabrižje je bilo jako selo. Danas Zabrižje izgleda kako? Zabrižje ima 900 kuća, 3200 stanovnika. Industrija je ugašena, rasprodato ono što je bilo nekad. Jednostavno, moje Zabrižje ima sad 7 krava,
jako ima 900 kuća, nekad bilo jako poljoprivredno zemljište. Imamo dosta neobrađene zemlje, oko 60% zemlje je u parlogu, u travuljači, u rastinju. Ljudi da li je skoro bila neka kulturna manifestacija u nas za nekih 10 godina? Pa ima, dešava se, jer Zabržije ima jedno od najstarijih kulturničkih društava u Srbiji, 1935. godine osnovano. Ima, radi se, ali kažem, nešto je stalo, nešto je... Ja pokušavam, dok sam bio predsednik mesne zajednice, sela Zabržije, ja sam učinio nešto da, ako mogu, mada kažem, nije vreme, jer... Industrije ne postoji, mnogo mladih nezaposleno, mladi odlazi iz sela. Iako Zabrži ima i kanalizaciju i vodu od gradski, imamo grejanje gradsko, nešto se dešava, pokušavam da sa tim ljudima razgovaram. U Zabrži sad možda imate u 4-5 dvorišta da uđete, da vi pogledate svinju. Jednostavno, nešto se dešava kod ljudi, selo umire. Mada, kažem, ima dosta mladih, nije ono zamrlo, ali poljoprivreda je stala. Jednostavno, evo ja sam, imam krave, ja sam davao i mleku, mleko, 20 dinara litar, otkupna cena. Znači, ja dajem 100 litara mleka za 2000 dinara. Tako da je to nerentabilnost, ne isplati se, onda ljudi dižu ruke od toga. Ukazuje se u poslednje vreme i budućnost Zabrežja kroz izgradnju Zabreškog grada. Upravo pre jedno 7 meseci, pozvao me Emir Kusturica, pričali smo o Zabreškom gradu, jer Zabreški grad je registrovan u Valjevskoj nahiji kao varošica. To je bio splet raznih radnji, trgovinskih, zanatskih radnji. Preko 37 radnji je tu u centru Zabrže radilo. Dva hotela, ponavljam, 11 kafana. Zabrže jedino selo koje imalo je tri doma kulture. Imalo je radnički dom kulture, vatrogasni dom kulture i seoski dom kulture. Dva bioskopa u isto vreme, u radničkom domu i vatrogasnom domu. Zabrže bio maltene pravi gradić. E kako nestade i industrije, kako se sve to ugasi, nestade i ti bioskopa više nemam. Ali ostali su domovi koji su prazni, ali u ovaj jedan... Kakve su perspektive od strane gospodina Emira Kusturice po pitanju izgradnje Zabreškog grada? On je zainteresovan i imao je nameru da, pošto je napravio na Mokroj Gori lokomotivu i železnicu, želi da napravi ovde putničku lađu, da povezuje Zabrežje i Beograd. Koja će ploviti dalje do Andrić grada. O tom potom, ali sad je prvenstveno da ide prvo Beograd, Zabrže, jer je tu ranije dok je voz radio, znači putnici koji su dolazili iz Užica ili Gornjeg Milanovca, Lajkovca, a išli su putem Beograda, dolazili su do Zabrže, pa su presedali na putničku lađu. S obzirom da kapetanije i dan dani postoji, pristanište i dan dani postoji. Jer tek 1928. godine, znači 20 godina posle te stanice Zabreške, tek je otvorena je pruga Beograd-Obrenovac. Znači do 27. godine je putnici koji su dolazili iz Gornjeg Milanovca, Lajkovca, Valjeva, oni su presedali na putničku lađu. Emir je želeo da napravi sad putničku lađu koja će povezivati opet Zabrežje i Beograd i na Zabrži napravio bi taj Zabrški grad. Ne znam, vidit ćemo kako će uz Božiju promisao i volju da se zbilja jedna takva zamisao i ostvari. Zabrži negde od uvijek imalo svoju istoriju, imao je svoj specifičan narod u smislu očuvanja svoje tradicije. Tako je. Verovatno i budućnost naroda u Zabrežju je takva da će se oni sećati istorije. Između ostalog, moj večerašnji današnji gost, zapravo Momčilo Srećković Moci, je i neko ko je dao veliki doprinos Zabrežju očuvanjem kulture, tradicije i istorije. I ja bih ovim povodom da se zahvalim Moci tebi na gostovanju. Hvala i vama. Da i dalje ostaneš ono što si bio, da voliš svoje Zabrežje, da pišeš ćirilicom. Tačno. Da nam pomogneš da izgradimo Zabreški grad. I kad ja budem vodila prvu emisiju tog nekog internet radija u Zabreškom gradu, da mi opet budeš gost.
Ja se nadam da će to biti. Kusturica je kazao, negde krajem oktobra završava snimanje filma i dolazi u Zabrže da tek onda vidimo na čemu smo, da li ćemo raditi ili nećemo raditi. On je tražio od mene da mu prikupi svu građu Zabrškog starog grada, gde je koji lokal bio, znači sve ima, skice postoje, znači on ne želi ništa da menja, znači da vrati stari izgled Lučke kapetanije, da vrati Željezničke stanice zgrade, stari izgled, da se taj prostor oplemeni, da koliko budemo, znači čekamo ga krajem oktobra, kad završi snimanje, onda nas je u Zabrži. Ja ću te zamoliti da kao domaćin tog skupa obavestiš internet radio Snagu naroda. Kako da ne? I evo ja ću nastojati da se svojim kolegama dođemo i da propratimo jedan takav skup. Biće nam veliko zadovoljstvo i prava čast. A dotle budi nam pozdravljen, pozdravi tvoju predivnu porodicu, pozdravi sve tvoje kolege novinare, a odavde iz studija emisije Duša naroda, studija Snaga, Duša Ćirilice, pardon, a emisije Duša Ćirilice, a ovaj studija Snaga naroda, da pozdravimo sve naše slušaoce, pogotovo one u rasejanju, da se oprostimo od njih narednom predivnom kompozicijom. Još samo da kažemo da je tonsko-tehnička realizacija radio Vedran Grbin, emisiju uredio Miodrag Kojić Miša, voditelj Hadži Slavica Sarić. Ostanite s Bogom.